Jenner Institut za istraživanje inovativnih vakcina koji radi pri Univerzitetu Oxford počeo je sa testiranjem vakcine za koronavirus i prvi dobrovoljci, zdravi ljudi od njih 800, primili su zapravo tu vakcinu. Pri tom institutu, a i univerzitetu, radi Marija Zarić iz Srbije. Marija, na koji način se sada dalje testira vakcina? Dakle, započela je faza 1, gde ćemo vakcinisati 1102 volontera starosti između 18 i 55 godina. Polovina volontera će primiti ovu novu vakcinu protiv COVID-19, a polovina će primiti kontrolnu vakcinu i u ovoj studiji kontrolna vakcina će biti već licencirana vakcina protiv meningitisa. Posle toga sledi faza 2, gde će se povećati maksimalna starost ispitanika na 55 do 70 godina, a zatim i na preko 70, jer kao što znamo, starije osobe su u većem riziku da razviju težu kliničku sliku, tako da je jako važno ispitati da li vakcina štiti ovu ciljnu grupu. Onda u fazi 3 vakcinisat ćemo 5000 volontera starijih od 18 godina, od kojih će ponovo polovina dobiti vakcinu protiv COVID-19, a polovina kontrolnu. Naravno, za sve to vreme pratit ćemo efikasnost vakcine u smislu koliko ona štiti od virusa u poređenju sa kontrolnom vakcinom i naravno dobrovoljci iz faze 1 i 2 će biti uključeni u ovo praćenje. Budući da je neminovna mogućnost da se ti ljudi zaraze, koliko je teško naći dobrovoljce? Nije uopšte bilo teško naći dobrovoljce. Odaziv stanovništva je bio jako veliki i mi smo im jako zahvalni što su pristali da nam pomognu u ovoj kliničkoj studiji. Da li je mogući smrtan ishod, dakle, i tih ljudi koji će se zaražavati, odnosno koji će učestvovati u ovom testiranju, da li su oni svesni, da li prosto zbog toga se možda i plaše da učestvuju u ovom istraživanju? Ne, naravno da oni su svesni svih rizika, to je njima sve unapred predočeno. Oni su dolazili na sastanke da im je ceo scenario vakcinacije prikazan, predočeni su im svi neželjeni efekti, svi ishodi koji mogu da se dese i naravno oni daju svoj potpis i pristanak napismeno da pristaju da učestvuju u studiji. Vakcinu ste razvili za samo 3 meseca. Kako ste došli do nje? Da li su vam poslužila neka ranija iskustva i koja? Da, jeste, tako je. Znači, ova vakcina napravljena je od virusa, ali ne od koronavirusa. Dakle, mi smo koristili jednu oslabljenu verziju virusa koji izaziva običnu prehladu, to je takozvani adenovirus, koji je u našoj laboratoriji genetski promenjen, tako da nije moguće da se on razmnožava u ljudima i izazove infekciju. Takođe je promenjen i u smislu da se toj konstrukciji adenovirusa dodao jedan deo genetskog materijala koronavirusa, a taj deo u stvari samo nosi tu informaciju o samo jednom proteinu koronavirusa. I ovaj protein koji se nalazi na površini koronavirusa u stvari igra suštinsku ulogu pri infekciji, zato što se u stvari taj protein vezuje za receptore na površini ćelije. Znači, za ove receptore čuli ste AC2 u ljudskim ćelijama i na taj način u stvari uđe u ćelije i izaziva infekciju. Tako da je to tehnologija koja je razvijena u našem institutu i koja se dosta koristi i koristila se u prethodnim kliničkim studijama. Sledeće što sam htela da vas pitam jeste, odnosno tiče se izjave britanskog ministra zdravlja Matta Hancocka, koji je rekao da postoji informacija, odnosno da se očekuje da uspešnost vakcine bude 80%. Da li uopšte sada moguće dati takvu procenu? Pa, mogu vam reći da smo mi optimistični, naravno ništa ne možemo reći sa sigurnošću. Kao što sam rekla, znači, mi od ranije koristimo tu tehnologiju adenovirusa i zapravo u našem institutu je ranije napravljena vrlo slična vakcina, zasnovana isto na adenovirusu, koja je bila usmerena protiv MERS-a, a MERS je takođe virus koji pripada familiji
koronavirusa. I onda smo mi sproveli kliničku studiju prethodnih godina gde smo testirali tu vakcinu protiv MERS-a i ona je, ta klinička studija, ta vakcina je pokazala fine i obećavajuće rezultate, tako da se nadamo da će tako biti u ovom slučaju, jer sada, dakle, koristimo istu tehnologiju, samo što u vakcinu, smo u vakcinu ovaj put inkorporirali genetski materijal ovog novog virusa. Se zapravo smatra uspehom, odnosno koje parametre vi uzimate u obzir i da na osnovu toga onda na kraju možete da kažete ovo će biti zaista delotvorna vakcina protiv koronavirusa? Pa, znači, ubrizgavanjem ove naše vakcine, adenovirus koji nosi genetsku informaciju o površinskom proteinu koronavirusa, ulazi u ćelije ubrzo nakon vakcinacije, što onda omogućava tim ćelijama da naprave protein koronavirusa. I onda ideja da se taj protein koronavirusa, pošto nije normalno sastav našeg organizma, bude prepoznat od strane imunskog sistema i mi se nadamo da dovede do njegove aktivacije u smislu stvaranja specifičnih antitela i takozvanog T-ćelijskog odgovora. To je ono što mi očekujemo i nadamo se da ćemo razviti imuni odgovor na taj protein i da će taj imuni odgovor sprečiti koronavirus da uđe u ljudske ćelije i tako u stvari imuni odgovor koji je formiran vakcinacijom sprečava infekciju. Znači, kako ćemo pratiti efikasnost? Kao što sam rekla, osnovni način je da poredimo, znači, dobrovoljce koji su primili korona vakcinu u odnosu na dobrovoljce koji su primili vakcinu, kontrolnu vakcinu i u stvari poređenjem broja onih koji su oboleli kasnije i koji će, ti volonteri će naravno nama da se jave ukoliko razviju simptome, mi ćemo ih testirati i onda ćemo moći da uporedimo brojeve i naša nada i očekivanje da oni koji su primili korona, vakcinu protiv korone će u stvari manje oboljevati ili neće oboljevati uopšte. I kada dobijete sve te informacije, koja je onda procedura? Pretpostavljam da prijavljujete Svetskoj zdravstvenoj organizaciji i koliko je onda vremena potrebno da to počne da se primenje, odnosno da se vakciniše šira populacija, jer to je zasigurno informacija koja nas sada sve zanima i sa nestrpljenjem se očekuje vakcina. Pa tako je, znači plan je da se svih ovih 5000 volontera iz faze 3 vakciniše do kraja avgusta. Naravno, mi pokušavamo da takođe uspostavimo i proizvodnju velikog broja vakcina, velike količine vakcine istovremeno. Naravno, jako je teško proizvesti milione i bilione vakcina, jer mi znamo da su skoro sve zemlje na ovoj planeti pogođene ovom pandemijom, da ovde živi preko 9 biliona ljudi i da će enormni broj vakcina biti neophodan da se proizvede. Tako da mi, znači naš institut pregovara već sa nekim velikim kompanijama koje su pokazale da su u stanju da proizvedu milionske doze vakcina protiv ovih već licenciranih vakcina i mi smo u pregovorima s njima i nadamo se da istovremeno bar uspostavimo mogućnost da tu masovnu proizvodnju dok traje ovo ispitivanje efikasnosti i bezbednosti. Naravno, samo jedino ako se vakcina pokaže kao efikasna i bezbedna, naravno, ići ćemo dalje i aplicirat ćemo, pretpostavljam, da se dozvoli da uđe u upotrebu po nekom ubrzanom postupku. I kada se to dogodi, da li već sada možemo da govorimo o tome kada će biti onda preporučeno vakcinisanje? Dakle, da li se očekuje da se krene vakcinisanje odmah nakon što se potvrdi da je vakcina bezbedna i efikasna ili će se prosto čekati naznake tog drugog talasa koronavirusa o kojem svi pričaju? Pa, ja mislim da sada još uvek to nije glavni fokus diskusije, kad će tačno da se daje, kome će tačno da se daje. Gleda se najpre da vidimo je li ta vakcina radi, da li je efikasna, da li je bezbedna. Naravno da se o tome razmišlja i definitivno neće se davati kad ljudi dobiju simptome, znači onima koji su u jeku zaraze, jer je vakcinacija inače preventivna mera i služi da izazove specifičan dugoročni imunski odgovor koji onda može da spreči infekciju kada vakcinisana osoba dođe u kontakt sa virusom. Znači, potrebno je proizvesti milione i bilione vakcina i ja pretpostavljam da neće odjedno moći da se pokrije cela planeta i moje neko lično mišljenje je da će se prvo davati onim najugroženijim grupama kao što su stari ili hronični bolesnici.
Marija, hvala vam na razgovoru za N1. Nema problema, hvala i vama. Prijetno.